A, eno, sad si baš morala. Kako sad, di sad kesu da nađem? Ajde, Ena, idemo kući. Ajmo kući, ajde, nemam sad ljudi. Izvinite, je li imate možda bilo kakvu kesu? Pas mi se pokakio. Pa ja koliko vidim, on se nije pokakio, nego se baš iskenjao. A što ne nosiš? A što je nisi poneo? Ma bre, uvek nosim, nego sad mi je baš ponestalo. Ponestalo ti je? Ma ima proliv od jutros, ovo je već treći put. A jesi se zato okrećao i gledao unaokolo kao prli i tihi? Izvini, a ko si ti mene ovdje da nadgledaš u parku, da li ja idem i sakupljam govna? Zato što sam komunalni policajac. Ti si komunalni policajac. E pa kad budeš u uniformi, a ne u civilu, onda možeš da dođeš da mi sereš nešto, pa možda pokupim i za tobom. Pa prijavit ću te kao građanin, pa ćeš platiti 10.000. Koliko? Evo. Je sad dobro? Pa i nije. Vidiš, izmet moraš da pakuješ u one male kese za pse. Dobro, evo. Daću ti 2.000. 3. Vidi, ovo stvarno ima proliv. 4.000. 5. Dogovoreno. Čekaj. Polako. Eno, još jedan bez kese. Čučno.